ットの出来そう、イコチャーチ、ラダマ、出来そう、プレストリッチ、ワーデン。エオフラーク、イカスウィル、アウトマフィナ。イコチャーチ、ラダマ、トエ、クッカー、サン、アンネル、ベン、ヤタチ。モニモイエダン、ピアサカイコチャーチ、ラダマ。Evo došli su i investitori. Gospodin nikomu ni nama, Afrika! Gospodin Nautica non, Daleki Istok! Gospodin od sada bi jedan! Molim vas jedan aplauz! Sada ćemo postaviti, dođite malo bliže radi da se bolje čujemo. Sada ćemo postaviti par pitanja investitorima. Prvo ćemo postaviti gospodinu nikomu, ni nam! Gospodo, oni su investitori, upravo je rekao da oni ništa ne namjavaju radit, nego da ostane sve ovako kako vidite. Ja sam zapanjen. Da vidimo što govori gospodin. Jo, ti ga vam! Hakan džun, dan pan džun! Ja sam s ovim zapaljen. Gospodin kaže da se ništa obavljati neće. Ovi hoteli što su porušeni da će biti konzervirani baš u ovakvom stanu kako jesu i da će to biti uspomena nama što je ovako porušeno. A da vidimo trećega predstavnika Osama bi jedan Anđar Dakalu Mardan Ketosu Dabu Dabu Askalama Halama Arama Halat Askabu Dabu Alba. Gospodo, gospodin kaže da će ove hotele ostaviti ovako jer kad naletu velika nevremena poplave da će hoteli biti pod vodom i da će tu biti rafting, da će gosti ko sobe njoriti tražiti ribe. Ja sam zapanjen, molim vas jedan ipak aplauz za investitore. Molio bi predstavnike vlade, ja sam zbunjen, ja ne znam što bi rekao na ovakve komentare, koga su nam ovo doveli. Molim vas, gospodine ministre Podobniče, to je podobnik ministar, podoban je čovjek, da komentirate, čuli ste i sami, ovu izjavu investitora. Pa, nemam što reći, to su male stvari, a to ostavimo nadzornom odboru i upravi tvrtke. Hvala. Hvala lijepo. Molimo ministra gospodina Ošukanoga da komentira mišljenje kolege. Pa ja mislim da kolega... Hvala ministre, vi puno mislite. Molim vas jedan aplauz za ministra što puno misli. Da će nešto biti na kraju. Jedno pitanje za gospodina ministra na turizma, gospodina Kontrabasa. Kako vi komentirate ovo što ste čuli do sada? Pa, mislim da su kolege ministri sve rekli da ne bi trebalo više ništa dodavati. Hvala lijepo, gospodo. Ja bi imao jedno konkretno pitanje
za gospodina ministra. Zašto velike korporacije nemaju interesa za obnovu, nego su stigla manja poduzeća kao što su Kosije, Drača, vidite im opreme, vidite im kamiona, nove kariole. Gospodine ministre, ja bih htio odgovor da čuje ovaj danas puk što se okupi ovdje na obnavljanju hotela Kuparu. Zato što su angažirani na velikim poslovima koji se financiraju iz proračuna Republike Hrvatske. Evo gospodo, čuli ste? Pitat ćemo ministra, tko se smatra odgovornim za ovako stanje? Pa ja mislim da tu stvar bi trebala, mislim da mi u kabinetu smo radili po tom pitanju i mislim da... Evo kaže ministar da on misli da bi mislio. Hvala lijepo. Zašto je obnova počela tek nakon 17 godina? Ja ne mislim da je prošlo 17 godina. Složio bi se da vrijeme brzo odmiče. Evo gospodo, on misli da nije prošlo 17 godina, pa valjda godine idu za godinom. Molim vas da popratite ipak jednim pljeskom izvođače radova, investitore i predstavnike vlade. A sada...